Zašto? Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi video. Dobar dan ljudi, dobrodošli u moj novi video. Ko vaput ili nešto. Uglavnom ljudi, danas tako nešto listam, bez veze, gledam šta ima. I naiđem na neku zanimljivu stvar, da je neki youtuber ruski zapalio svoj luksuzni auto. Ja kad tako nešto pročitam, mene duša boli iskreno. Ne znam o čemu se radi, našao sam taj video. Video se zove Jobani vrot bljat suka nahuj. Šalim se, pojme nemam brate kak se zove video. Ne znam, čita ćirilicu. Uglavnom idemo vidjeti šta se tu dešava. Ja sam nadam da neće on njega zapaliti. Ovo vam je ljudi Mercedes GT63 S4 vrata. AMG naravno. Nadam se da dolazi sam s njim do tog auta kojeg će zapaliti, ali ako piše luksuzni auto, onda... Ajuj, gledaj felge. Ajuj. Pa ja mu ne bi dopustio sam da bude tak prljava, kamol da ga zapali. Ovo će biti bolno, ovo će ljudi biti bolno i za mene i za vas, a ja mislim i za njega, ali ne znam, možda za njega neće, pošto ne kužim zašto je uopće zapalio. Au, brate. Au. Kako izgleda agresija. Jau. Au. Ja ne znam ljudi za vas, a mene trnci prolaze. Mene trnci prolaze. Au, gledaj ove detalje, gledaj ovo, gledaj ove mišiće. Au. Ovaj auto vrijedi 200.000 eura košta sigurno. U Njemačkoj, a u Rusiji znači vrijedi još više jer tamo su auti, drugčiji porezi na auto i sve to. Au. Au. Pa da, ima i ovaj soft close, znači samo prisloniš, izvinite ljudi. Au. Gledaj spoiler, nije kod mene na audiju spoiler stavljen naknadno, ovdje original te bra. Nemoj to raditi. A može neki clickbait, ali nije ako je pisao. Ne seri. Ne seri, brate. Pa ne pališ grad, brate. Ne pljuj na grob od auta. Alo. Gledaj kak se zatvori, jeste vidjeli ljudi? Taj soft close. Ne. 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 Nemoj unutra, molim te, ne. A da, još mi tužnu pjesmu pusti. Ne unutra. Ne. Stari moj, men se plače, ljudi, ja se naježio, men se plače. Stari moj. Мы разрушили все сами, положили всему конец. Без тебя пустой мир замер, море фонтан брошенных монет. Ты колючая, как розы, но и красивая, как они. Ja još uvijek imam nadu da je ovo sve clickbait ljudi, da on neće stvarno zapaliti vatru, da je to neki clickbait žešći, ja ne znam šta da vam kažem. Тебя берут, ранятся и бросят эти душевные пацаны. Ne seri, radi trag. Znači zapalit će negdje iz daljine trag. Tuga ljudi moji. Потерял свой
Улица ты снаружи, а внутри ложь. Зло, ссоры, дождь, боль, штормы. Бьет в сердце, колет нож твой, так больно. Ovo je trebalo biti Arnold Schwarzenegger stil, kao ono iza njega sve eksplodira, on i dalje hoda. Brate, nemoj to radit, još imaš vremena se predomislit, nekako će se očistiti. Nemoj. A šta mu je? Ne. Šta ne može zapaliti? Hoće li zapal danas? Šta je ovo ljudi? Stari, ne. Ja ne znam da li je moguće ovo sad napraviti sa efektima, da to uopće, da je to sve izrežirano, ja ne znam. Ali po meni izgleda mi stvarno, nisam ja neki otac video produkcije, ali meni ovo ljudi izgleda stvarno, ja ne znam. Ala, brate. Ne mene duša, ali ja sad kad to vidim, ja znam da ću ja plakat. Ne. Stari ljudi. Ali vidi se na njemu da nije sretan. Ali tebra, mene su trnci neki čudni prošli, mene duša boli. Ja volim aute, mene duša boli. Ja ne znam šta da kažem, ja sam ostao bez riječi, ja ne znam koji kurac. I ja kažem isto koji ti, ovako. Brate. Sjećanja ga valjda prolazi, gledaj ovo gori. Auto je brutalan. Ja ne znam šta mu je content na kanalu, da li mu je taj auto bio content na kanalu, pado kanal, šta pa ga zapali, ja ne znam. Da, on sa... Gle ovo! Skonto sam kao... Dok je, bar ja, to je iz mojih neke perspektive, kao dok je bio niko i ništa, vraća se na to. Doći mu tamo u Rusiju i napću ga u glavu, majke mi. Šta da čovjek kaže? Jel to ono, znači, flex do kraja? Mislim, možda on s tim, ne znam koliko video ima pregled. Video ima 19 miliona pregleda, sad ne znam kakav je to u Rusiji. Ne znam da li on želi pokazati flex, razumiješ šta želim reći, da ima se, može se, ili je zaradio 2 taka Mercedesa s ovim video, ja ne znam, ljudi, nisam na tom nivou da zarađujem pare od YouTube-a, ne znam kako funkcionira, ali znam sigurno da je zaradio dobru lovu od toga, sad koliko i šta, ne znam. Ovaj neće ni upalit. Evo prijatelji, oni se smiju idioti. Ili misle kakav si ti idiot, Bog te mogu sto namadat, ne razumijem. Koja bol ljudi, bol. Ovo mene boli, ja ne znam za vas, ali mene ovo boli. Ja sam ogroman ljubitelj auta. Ko ovdje da zapališ auto, već bi 3 puta vatrogasci došli u pičku maternu tamo u Rusiji, ništa. A možeš raditi šta hoćeš.
Пробей сердце твое и же боли. Ау. Живыми глазами на меня посмотри, как я могу ошибаться настолько. Скажи, скажи, ты мне скажи. Zašto? Amerikanci razbijaju iPhone, Rusi pale auta, šta da vam ja kažem. Au. Я не забуду твое улыбку. Холод так же пройдет по душе. Тебя повсюду. Braćo moja, ja ne znam šta da kažem, ali meni je ovo tužno. Meni je ovo bilo jako tužno. Uglavnom ljudi, ostavite like i subscribe. Ostavite like i subscribe i kao što sam obećao, daily upload ide, svaki dan video. I hvala vam do sad što ste bili uz mene i volim vas brata, najviše to zapamtite i idemo do tog miliona, idemo do 10.000 subscribera, moramo to ostvariti. Zapratite me na TikToku, na Instagramu, svuda me zaprate, svuda sam Krigla bar kod, ne možete pogriješiti kad utipkate Krigla bar kod. Tako da, hvala vam ljudi još jednom i peace out.